i veliki pozdrav. Gamer Night ovdje. Želim reći da meni na ovom kanalu više neće biti i da mi je mnogo žao zbog toga jer sam bukvalno najlepše dane provodio na YouTube i toliko smo vidjeli snimali sve onako, ali sada se opuknu. Izvinjavam se i Anđeli Svetonović na nekim lošim stanjima što sam rekao, ali još jednom se izvinjavam. Izvinjavam se mojim pratiocima i vama koji me lajkujete video, i vama koji mi dislajkujete video, i vama se izvinjavam. Mnogo vam se izvinjavam. Posebno Anđeli. Ja sam rekao neke stvari. Eto, jer sam rekao neke stvari privatne što nije baš ni za ovaj kanal, niti bilo šta. Tako da, Anđela, izvinjavati se još jednom. Ja više neću snimati za YouTube. Uvijek sam pričao, ajde da s majice uvijek upadaju, ali nažalost majice i prode majica neće biti, nemojte ići na gamernači.com/shop jer nećemo prodavati sponzorisane majice koje smo trebali, ali više to nema nikakvog smisla da prodajem, jer mene na YouTube više neće biti. Pušite bre kurac bre, kolektivno bre, ljudi, kakve bre ljudi, Anđa, čutite bre, molim vas bre, institucija 123, ACP, brate, mrzimo policiju, brate, najče, ljudi, znači, slušajte, najjači prank ratovi protiv Anđela će tek sada početi. Takve prank ratove ćete gledati. Znači, ima da se naježite, braćo, jer šta joj pripremam, to neće da ne posumlja. Institucija 123, brati, opet na traci. Prepoznati po ožiljku na faci. Tako da, vidimo se u prank ratovima. 3, 2, 1.